Maja, i ti si bila u Paraćinu? Da. Učenica si prvog razreda i usvojila si srebrnu medalju. Da. Kako je bilo? Lepo. Šta ste sve radili? Pa, radili smo poligone, trčali smo i smijali smo se. Kaži mi, šta je po tebi bilo najteže? Pa, najteže mi je bilo... Ipak ništa. Ipak ništa. Da. A šta je bilo najzanimljivije? Najzanimljivije je bilo kad sam gađala s lopticama. I koliko si pogodila? Jednu. Iz prve. Ali je tu srebrna medalja, je li tako? Da. I si srećna zbog toga? Da.